Čekaj bre, pa ovde ti fali muška ruka definitivno. Pa fali, znam ja. Pa čekaj bre, šta je bilo s komšijom, a? Pa znaš šta, u ovoj zgradi su svi oženjeni po potrebi. Ja sad to moram da proverim, razumeš, jer ja ujutro kad uđem u lift, oni su svi namirisani, lepo sve očašljeni, nemaju burmu. A vikend imaju gomilu neke dece, burme, žene pored njih, ja sad uopšte ne znam, razumeš, moram da istražim. Ja sad posle te provere ide ona gej provera. Kaka bre gej provera Pa sad? znaš što se desilo Dediki? Što? Pa njen muž je stalno išao da gleda s nekim drugom utakmicom. Mislim, stalno sa tim istim drugom gleda utakmicu. Dobro. I ona njemu šalje poruke i dok traje utakmica, oni se s vreme dopisuju. Znaš kada se uopšte ne javi. Na onom pauzi među dva poluvremena. Koliko traje to? 15 minuta. 15 minuta. On se ne javlja tada, razumeš? A dok ovi igraju, on piše. Ispostavi se da tih 15 minuta nisu ni samo gledali utakmicu. Razumeš? Je to. Čekaj pa, ali imaš neka provera, a? Pa ne. Ali, znaš šta, u ovo vreme retko ko prođe ove dve. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.